Gospodin Živković, ako nije gledao utakmicu, ne bi verovao da se OFK Beograd nalazi tu gde se nalazi. Ovo je bio strašno težak meč, velika borba. Vaši futbaleri su pokazali ogromnu energiju, želju. Ovo mi je ličilo na onaj futbalski rat u Inđiji i sve čestitke za pobedu. Apsolutno. Ste upravo za sve što ste sad izgovorili. Cele nedelje ja sam i na konferenciji za štampu za najavu za ovaj meč rekao da OFK Beograd apsolutno ne zaslužuje ovo mesto na tabeli. To je samo posledica njihove velike mladosti. Oni, to su školovana deca, to je iz njihove škole OFK Beograda koje su dali silni igrači za premier ligu. Tako da ti momci što se trenutno nalaze ovde, oni sigurno imaju kvalitet. Mogu da stvarno čestam domaćinu na dobroj igri i ja ne pamtim da nam je skoro neki tim napravio ovoliki broj šansi nama. Međutim, opet je karakter mojih igrača na kraju presudio utakmicu. Dobro, oni su imali šanse, ali smo i mi imali šanse. Ne, imali smo i mi, otvorena bila utakmica sa onako po 3-4... Da je gotovo, blač marker. Izvinjam se. Po 3-4 onako dobrih šansi s jedne i sa druge strane. Možda su naše bile za nijansu onako izglednije i stopostotnije, ali nećemo da kukamo. Sad mi smo, koja je utakmica, već deveta bez primljenog gola, pobeda na strani protiv OFK Beograda, tako da mislim da moramo biti zadovoljni. Treba apostrofirati još neke detalje. Užasno vreme, težak teren, kiša je cele noći padala, hladno, veoma teško za igru. Na poluvremenu sam pričao sa igračima i rekao sam dobija utakmicu samo koja više želi. Mora da se odigra strahovito borbeno po ovim uslovima, stvarno nisu bili na dobrom nivou, ali koliko već pada kiša, tako da opet ponavljam. Meni je stvarno žao kao bivšem igraču OFK Beograda da svoj bivši klub vidim ovako na posljednje mjesto na tabeli koje apsolutno ne zaslužuje ni po čemu. Zaista prava šteta. Videli smo i prostorije, videli smo sve. Ostalo su ova deca koja su danas odigrala odlično i sve čestitke njima, ali naravno mi se radosni vraćamo u Pirot. To je profesionalizam, je li tako? I ta deca sigurno, njihova deca OFK Beograda imaju sigurno budućnost, a ubeđen sam da i naša deca imaju budućnost. Sve čestitke za deveti uspeh uzastopno. Zahvaljujem.